Poštovani gledalci, dobroveče. Moje ime je Mirjana Avramović i dobrodošli u prvo izdanje emisije Da porasteš do deteta na televiziji Hram Arhijepiskopije Beogradsko-Karlovačke. Reče Gospod, pustite decu da dolaze k meni jer takvima pripada Carstvo nebesko. Ako se ne obratimo, poručuje nam Sveto Evanđelje i ne postanemo kao deca, u Carstvu mesto nećemo zaslužiti. Uz Božju pomoć pokušat ćemo da posredstvom ovog televizijskog formata sa najmlađim naraštajima, a uz pomoć poznavalaca Hristovog evanđelja, kao i raznih drugih nauka, otkrijemo kako da živimo u veri Hristovoj, da uzrastamo i odrastamo kao ljudi, a sačuvamo dete u sebi. Zato ovo prvo izdanje emisije Da porasteš do deteta posvećujemo Svetom Savi, najlepšem srpskom detetu, najdragocenijem izdanku roda našeg, utemeljitelju crkve, školstva i hrišćanskog identiteta, najlepši srpski lik kroz koji se Bog nama pokazuje. Prvo slovo o ovom velikanu slušamo od najmlađih svetosavaca. Kako si ti, Mile, razumio reči koje se često pomenju da je Sveti Sava kao sin postao otac svome ocu, Svetom Simeonu? Nakon što se Sveti Sava zamonašio na Svetoj gori, više puta je pozivao svog oca da mu se pridruži. Nakon dosta poziva, Stefan Nemanja silazi sa trona i postaje monah i pridružuje se svom sinu na Svetoj gori. S obzirom da je Sveti Sava imao veće duhovno iskustvo, božanskom mudrošću postaje duhovni otac svom ocu po telu, a Sveti Simeon čistotom srca postaje duhovni sin svom sinu. Možeš reći kako nas je Sveti Sava učio pravoj veri? Pa, Sveti Sava je najpre svojim životom nama dao primjer kako ispravno treba da živimo. O tome je pisao i u svojim besedama. U jednoj besedi o pravoj veri Sveti Sava je rekao kako ispravan život bez prave vere nije dovoljan, isto kao što ni prava vera bez dobrih dela nije dovoljna. Za ispravan život neophodni su i prava vera i dobra dela. Čemu nas je Sveti Sava naučio? Iako su mnoga od tih pisanih dela Svetoga Save namenjena monasima, mi možemo njihovu suštinu prenesemo na naš svakodnevni život. Naprimer, karijski tipik. Iz njega možemo izvući pravila posta i značaj posta i možemo naučiti o tome koji kada može biti razrešen posta. Ili hilanderski tipik, iz koga možemo naučiti o značaju svete tajne ispovesti, svete tajne pričešća i uopšte o svetoj liturgiji, koja obuhvata sve to. I kroz taj tipik na Sveti Sava takođe uči kako da činimo dela milosrđa i da izdvajamo od onoga što imamo za one koji nemaju ništa. Znači, i pored toga, Sveti Sava je napisao i književna dela, Služba Svetom Simeonu i Žitije Svetog Simeona, zbog kojih on može se smatra pored prvim srpskim zakonodavcem i prvim srpskim književnikom. I dakle, kroz sva ta dela Sveti Sava nas uči kako da budemo bolji ljudi i da se što više približimo Bogu. Kako tebe, Lenka, pomaže molitva u svakodnevnom životu? Pa, dane koje provodim u školi, odnosno ti dani, su često naporni i teški, i zato se trudim da se barem jednom dnevno pomolim i da ne zaboravim, jer je molitva jako važna.
Kada se osjećam tužno ili zapostavljeno, molitva je tu da me ukrepi i osnaži. Najčešće se molim pred neki test ili učenje i to presvetoj Bogorodici da mi da snage i da zapamtim neku lekciju, jer su lekcije u mom godištu veoma teške. Kada krenem da spavam, kada legnem u krevet ili imam neke ružne snove, ja se molim Bogu da mi da da imam neke lepše i u tome, Gospod mi pomaže u tome da imam lepše snove. Takođe, kada sam bolesna i osjećam kako osjećam se neprijatno, najčešće se molim Kozmu i Damjanu i Ćirilu i Metodiju da mi daju snage da što pre ozdravim. Molitva je jako bitna u našim životima i naši životi bi bili jako teži da nema molitve. Ti si pre par godina došao iz Rusije u našu školu. Da li bi nešto mogao da nam kažeš o tome kako je Ruska crkva uticala na Svetoga Savu? I sa druge strane, kakav je bio njegov doprinos Ruskoj pravoslavnoj crkvi? Ruska i Srpska pravoslavna crkva od uvek su imali bratske odnose između sebe, pa i vekovima samo ojačavali tu vezu, pa i Sava nije bio izuzetak u tom smislu. Kako je Sava postao monah? Tako što je jedan ruski monah sa Afona, koji je neko vreme živio na dvoru velikog župana Stefana Nemanje, odveo ga je u hram Svetog Pantelimona, gde je Sveti Sava, tada je bio Rastko Nemanjić, primio monaški postrik i kasnije postao prvi arhijepiskop Srpske pravoslavne crkve. Kasnije, kada je već bio arhijepiskop, on je napisao jedno od najvažnijih crkveno-pravnih dela, Krmčiju Svetog Save. Kasnije ova krmče ušla je u osnovu Rjazanske krmčije 1284. godine, a posle u osnovu Štampane krmčije 1653. godine, koja je i dan danas glavni ustav Ruske pravoslavne crkve. Veronauke 2001. godine u nastavu osnovnih i srednjih škola. Naša deca imaju priliku da na časovima nauče o svojoj veri. Sveti Sava je ličnost koja objedinjuje veru i obrazovanje, crkvu i školu, institucije vekovima nerazdvojne u srpskoj tradiciji. U čemu se po vama, kao prosvetnom radniku, ogleda uloga Svetog Save u stvaranju onoga što danas imamo? Dakle, Sveti Sava kao ličnost je bio, jest i bit će uvek savremen i aktuelan upravo zbog njegove utemeljenosti na osnovnim neprolaznim večnim istinama naše vere, to jest na Hristu kao Bogočoveku. Na tom temelju Sveti Sava je nadograđivao sva znanje i veštine onog vremena. Setimo se da nam je preneo najsavremeniji dostignuće iz oblasti medicine, iz oblasti pravnih nauka i nekih drugih naučnih oblasti. Jednostavno, Sveti Sava nije bio samo utemeljivač pravoslavne duhovnosti na našim prostorima, već je bio stožer državnosti kao i preteča i možemo reći začetih mnogobrojnih savremenih institucija. Gde je srpsko školstvo danas u odnosu na Savino doba? Za razliku od nas starih koji tokom svog školovanja nismo imali versku nastavu, naši đaci su u prilici da se detaljnije upoznaju sa osnovnim istinama naše vere. Šta više, često se dešava da đaci, odnosno deca, postanu svojevrsni veroučitelji svojim roditeljima, poput Svetoga Save koji je svoje roditelje, odnosno Nemanju i Anu, priveo pravoslavne vere. Možda u tome možemo videti jednu sličnost našeg vremena sa vremenom Svetoga Save, upravo da su roditelji prizvani da se spašavaju preko svoje dece. Nekod ima srpsko dete, venac slave da.
Svetog Savu slave deca svoju slavu, za svog sina Svetog Savu lica su im puna milja, jer ih sveta zblagosilja. Lica su im puna milja, jer ih sveta zblagosilja. Lica su im puna milja, jer ih sveta zblagosilja. Lica su im puna milja, jer ih sveta zblagosilja. Upravo smo čuli kako o Svetom Savi divno govore naši najmlađi svetosavci, a o ličnosti Svetoga Save i njegovoj ulozi u životu srpskog naroda kroz vekove čućemo od istaknutog predavača sa Pravoslavno-bogoslovskog fakulteta, profesora Vladana Tatalovića. Profesore Tataloviću, dobroveče i dobrodošli u emisiju Da porasteš do deteta. Hvala vam, dobroveče vama i svim poštovanim gledaocima, pozdravljam sve zaista najradosnijim hrišćanskim pozdravima. Podvik princa Raska, potonjeg monaha Save, vekovima zadivljuje kako naučne znalce, tako i običan narod. Da najmlađi sin vladara ostavi presto, napusti raskoš i umesto kraljevskih odeždi obuče monašku rasu, zaista je fascinantno. Ali to se naravno zbilo po promislu Božijem. Slažete li se? Sigurno. Ne bismo ni danas bili ovde da nije bilo tog promisla koji je upleo svoje prste. A pre svega bih želeo da primetim nešto u vezi sa konceptom same emisije. Emisija je nazvana Da porasteš, imenom Da porasteš do deteta, a u stvari sam Sveti Sava je kroz ove svoje poteze neprestano uzrastao u visinu jednog deteta Božijeg koje je nadahnjivalo čitavu naciju kroz istoriju. I taj obrt koji se vidi kod njega, taj odlazak u monaštvo, oblačenje rase, je jedna priča za čiju je glavnu zaslugu, za koju je zaslužan najviše sam Gospod koji je nadahnuo Svetog Savu, odnosno mladog Rastka da postane Sveti Sava. A moje iskreno i duboko uverenje je da u pozadini ove same priče stoji priča o Hristu ili priča o Bogu koji je odlučio da napusti svoja nebesa i da postane jedan od ljudi. I to je samo pokazatelj koliko je hrišćanski narativ i uopšte temeljna hrišćanska predstava ušla u samu srž srpskog narodnog i duhovnog bića i to je onaj najveći blagoslov. I to je baš ušlo u tačku u koju je trebalo da uđe. Ne bilo gde drugo, nego u ovaj carski, kraljevski dom i da se kroz lik najlepšeg srpskog deteta ova priča projavi u celosti i postane jedna večita srpska priča. Ja ću da citiram oca Radovana Bigovića, počivšeg našeg profesora, koji je veoma lepo jednom napisao da je Sveti Sava na večita srpska priča nikad do kraja neispričana. I tu priču prepričavaju svi, i niko je, svi uglavnom znaju do kraja, ali niko do kraja ne ume da je ispriča, jer se ona neprestano ponavlja u životima sasvim običnih ljudi, velikih ljudi, velikana srpskog naroda i ostalih okolnih naroda koji, eto, kroz suživot sa srpskim narodima istovremeno saznaju o Božijem otkrivenju od nas, a mi od njih, jel? Sa druge strane, to je priča koja je sastavljena od mnogo priča i svi mi u njoj
na neki način učestvujemo. Ali lepo u ove naše dane, i to se poklapa sa konceptom vaše emisije, jedna neverovatna činjenica to je da zaista naš narod raste uz nadahnjivanje dece kroz veronauku. I da nam deca danas donose lik Svetog Save, kao što smo malo pre čuli i videli, tako divno i tako lepo da zaista, evo ja sam se do skoro računao već u neku decu, ali davno već ne mogu. Zaista možemo da učimo od ove dece i mi nastavnici i profesori kako se uvek iznova živi priča o Svetom Savi. Odabravši monaški put, Sveti Sava odlučuje da služi svome narodu, unapređujući njegov duhovni život. Ali njegovo misionarsko polje činila i prosveta, zdravstvo, kultura, diplomatija. Kad sa ove distance pogledamo njegovu ličnost, običnom čoveku deluje impresivno, zar ne? Deluje impozantno, da. Složio bi se, kako da ne. Pa, opet bih se vratio toj temi obrta. Znate, Rastko je sebe potpuno zanemario u priči i pustio je da iz njega i kroz njega govori sam Hristos sa onom porukom koju je želeo da saopšti našem narodu u jednom istorijskom trenutku i sa tom istom porukom očigledno u svako vreme govori ovom našem narodu. Ali interesantno da je to Rastkovo umanjenje sebe, jel, potpuno obrnuto proporcionalno svemu onome što je kroz Savu progovorilo. Jel? Da. Rastko se odrekao sveta, ali je Sava u sebi sjedinio čitav svet. To je vrlo interesantno da u onoj meri u kojoj čovek, takvi su bili svi svetitelji, jel? Nekako univerzalne ličnosti, sposobne da se suoče sa svim aspektima života, a ne da favorizuju jedan samo aspekt duhovnosti kao da on pripada samo jednom delu čovekovog lika ili čovekovog života, da se ostale zanemari ili proglase svetskim i ovakvim i onakvim, možda lošim po duhovno zdravlje. Ne, Sava je nekako sve obuhvatio i tu je zdravstvo, tu je diplomatija, tu su najranije srpske škole, tu je pismenost, tu je obrazovanje. Ne znam, rekao bih život u sveukupnoj meri. Zato ga i naši mislioci nazivaju imenom Homo Universalis. Jel? Onaj koji u sebi i po sebi na neki način postao univerzalan. To je ono što je meni lično fascinantno. A sad, naravno, postoje i ti drugi, takođe ništa manje fascinantni momenti. Kad neko ode u Studenicu i kad neko ode u manastir Hilandar, prođe putevima Svetog Save i kad neko prođe vrlo jednostavnim putevima kroz literaturu o Savi, bilo drevno, bilo modernu literaturu, vidi koliko je slojevitih napora uloženo da se, i koliko su to bili blagosloveni napori, da se srpski narod, srpska nacija konstituiše u svom temelju, da dobije određene socijalne strukture i da iz njih posle nadahnjuje čitave vekove. To, mislim, izgleda zaista fascinantno. Fascinantno, da. Da. Koliko je Sveti Sava deo srpskog nacionalnog bića, govori i brojne narodne priče napisane o njemu, koje podsjećaju na mitove i legende. Kako su glavni junaci ove misije mališani, zamolit ću vas da ispričate neko od njih. Jo, baš vam hvala. Ja sam kao dete ovako dosta voleo da slušam te razne priče. Ima mnogo priča o Savi i njegovim sažiteljima oko manastira Hilandara, Studenica, njegovim savremenicima, različitim ljudima. Ali ako vi meni dozvolite, ja bih ispričao jednu savremeniju priču o Svetom Savi. Pa evo, to je priča koja je vrlo istinita. Reč je o jednom našem naučniku, istraživaču, koji je proživeo jedan svetosavski put, Mihajlu Pupinu.
I meni su naravno drage priče o Svetom Savi, ali je recimo lik Mihajla Pupina primer jedne žive priče. Primer jednog mladića koji je kao Rastko otišao daleko, stekao određena znanja uz ogroman napor i trud, u svu svoju sposobnost i genijalnost. Nije bio možda kao Tesla genijalan, drugima je to da prosuđuju više, ne na meni, ali je uložio ogroman trud i napor i veliku ljubav, pokazao prema svom narodu, čak i sa te distanci iz te Amerike, odakle je prosijao, jel? Postao je neko ko je obasio čitav svet novim otkrićima, novim saznanjima, i neko koji je iz svog doma, od svoje majke, poneo tu suštinu, to mleko hrišćanske vere i ljubavi i nikada nije zaboravio ko je. I on jeste bio zaboravljan i ponovo smo se njega sećali, ali je potpuno jedan svetosavski lik u jednom modernom formatu, jednom savremenom formatu, i veoma sam sretan što sam, eto, se bar u to vreme obrazovao kada se o Pupinu moglo čitati više. Na mene je strašno utisak ostavila njegova autobiografija sa pašnjaka do naučenjaka. I to je jedna svetosavska priča koju bih preporučio najtoplije svim đacima, svim studentima, svim nastavnicima, svim roditeljima. Ona ima visoke književne kvalitete. I zaista se iz nje može mnogo saznati o razvoju nauke i o integraciji savremenog života i savremenih potreba ljudi i toj suštinskoj potrebi ljudskoj za znanjem, za prosvetljenjem, sa jednim duhovnim životom, sa identitetom. Znate, nije duhovni život nešto neodvojivo od nasušne potrebe čovekove za ovladavanjem okolinom, prirodom, svetom, zajednim opštim boljitkom i tako dalje. Naravno, u toj autobiografiji ima i književnih elemenata koji uspevaju na vrlo vešt način da sakriju od očiju čitalaca sve one teške momente kroz koje je Pupin prolazio, ali baš zahvaljujući tome ona ima tu snagu da nadahne dosta mlađe ove čitice. Ali Mihajlo Pupin nije verovao da ga Sveti Sava prati. Tako je, to evo sad ste je oduzeli. Poslednje, moja misa je bila upravo ta. On je neprestano bio vođen Svetim Savom. Fakultetu ćemo baš ovih narednih dana imati u gostima gospođo Ninković-Tašić, Aleksandru, koja je organizator izložbe u Istorijskom muzeju i verujem da ima mnogo mališane roditelja koji su videli zaista u izložbu. Tako da, evo, to preporučujem izložbu, ali ono što najviše preporučujem jeste da se lik Svetog Save se gledava kroz ljude koji su danas u savremeno doba oživeli njegov lik i delo na svojevrsan način. Kroz te legende, deca kroz školu, stičući obrazovanje, doživljavaju Svetog Savu kao neko mitsko ili bajkovito biće gde se zanemaruje njegova istinska i prava uloga koju je učinio za srpski narod. Srbi su i pre Svetog Save bili hrišćani, ali nas i on zajedno sa svojim ocem, Svetim Simeonom Mirotočivim, utemeljio, naučio nas pravim hrišćanskim vrednostima i
poveo ka Hristu. Svakako, i tu je, mislim da je važno da vrednujemo taj bajkoviti aspekt ovih priča. I zaista, sam po sebi život Svetog Save nije bio bajka, jel? Bio je pun trnja, ali je to nadahnuće koje je on imao zaista bilo bajkovito. I jako je važno za decu i omladinu prisustvo bajki u pedagoškom smislu. Ja to ne bih uopšte isključio. Ja mislim da je važno samo ostati na dobrom putu, jel? A to je da se vremenom od ovakvih aspekata koji nas nadahnju u mladom dobu dođe do boljeg razumevanja Savinog lika. Jel? I to ide sa godinama, sa zrelošću, ne može ranije. I generalno govoreći, ja mislim da je to u neko uzrastanje vrlo slično ome što ste vi rekli, a to je da je sam narod srpski kroz vekove svoje uzrastao i da je on sa Savom se popeo na jednu ozbiljnu stepenicu od nekog bajkovitog, magijskog možda ili ranijih oblika hrišćanskih u kojima nismo imali zanemarljive manje svetitelje, ali takvu grandioznu ličnost, tako sveobuhvatnu ličnost sa takvim efektom kroz kasnije epohije i u carskoj jerarhiji, vladalačkoj jerarhiji i u crkvenoj jerarhiji nismo imali. Tako da celokupna istorija istovremeno uzrasta, jel? I ona napreduje. E sad, opet kažem, dolazi jednog trenutka do određenih prekida, do... ali evo, vraćamo se opet liku Svetog Save, kao da živimo mi u njegovom vremenu, a ne on u našem. Da. Kako je jednom rekao jedan od naših najuglednijih srpskih teologa novijeg vremena, dr. Radovan Bigović, ako sve te Božije ljude, poput Svetog Save, posmatramo samo kao ljude prošlosti, a ne kao ljude budućnosti, uzore i ideale kojima težimo, na pogrešnom smo putu. Koliko smo mi danas, imajući u vidu sve istorijske okolnosti, dostojni naslednici Svetog Save? To je baš pitanje za dugo razmišljanje i za jedan širi krug stručnjaka koji o tome mogu da donesu sigurno temeljniju procenu od moje. Mislim da smo na dobrom putu i da je, hvala Bogu, mnogo urađeno u poslednjih nekoliko decenija. Možda da kažem da se iz godinu u godinu naša sposobnost da radimo nešto na svetosavskom putu geometrijski pojačava, ne linearno, nego prosto rastemo baš nekako eksponencijalno, još uvek ne, ali geometrijski rastemo. I mislim da je sad tu nekoliko faktora ključnih. A jedan ste vi pomenuli veoma važan, to su uzori prošlosti. Šta su uzori prošlosti, na koji način oni služe današnjici, veoma je ozbiljno pitanje. I sa likom Svetog Save je jako lepa prilika razmisliti o fenomenu uzora prošlosti. Evo zašto. Skloni smo, imam taj utisak, evo, vi me dopunite ako mislite, skloni smo da proglašavamo uzore prošlosti za norme, svih normi u kasnim epohama i onda da slepo sledimo te uzore prošlosti. Ali nekako imam utisak ne da proglašavamo načine njihovog nastanka i njihovu širinu ili sveobuhvatnost, nego kao da kažem, kao neke završene modele, završene slike, završene portrete ovaj ličnosti. To je ono što bih ja nazvao tradicionalizmom. Znači, mi želimo nekako da imamo neke veze sa predanjem, sa tradicijom, ali često imamo sposobnost da ostanemo na nivou tradicionalizma. To je da
se čvrsto držimo autoriteta prošlosti i da ne popuštamo. To je svakako sjajno i super. Samo mislim da je mnogo autentičnije i dublje modele prošlosti. Znači, zadržati svakako ove autoritete, jel? Bez njih je, one su mnogo važne, ali je jako lepo ići dublje i onda razumeti šta su to modeli ili paradigme, primeri, i onda te primere danas oživljavati, slediti na jedan nov, autentičan način. Evo zašto? Zato što je Sveti Sava u svom vremenu sigurno bio nekakvo čudo, jel? Nešto van svojih okvira, neko van svog vremena, neko ispred svog vremena, i sigurno nailazio i na komentare i na možda osude u nekim stvarima. Neko kome ništa nije bilo strano od spoljašnjih kultura, koji je znao da usvoji ono što je dobro, da je vredno, da prepozna ono što je dobro i za sebe i za svoj narod. I to su činili njegovi naslednici i čine danas pravi svetosavci, jel? Ali imamo nekako tu sklonost i tu sposobnost da svetosavskim proglašavamo samo neko nasleđe prošlosti koje nije živo, jel? I da se toga držimo i da kažemo, eto, to je ono čega se mi držimo, u stvari to je pravi svetosavski put. Slažem se, ali mislim da treba ići dublje ka prepoznavanju modela i onda primjeni tih modela danas. Zato sam pomenuo Mihajla Pupina, koji je u današnjem vremenu projavio jedan svetosavski put, koji je otišao u tu daleku Ameriku, koji se suočio sa svim tim iskušenjima, sa svim tim teškoćama na putu, ali ostao je dosledan zaista i svom narodu i svojoj veri i Svetome Savi, koji ga je pratio, kako je njegova majka rekla, nad ovim detetom lebdi duh, blagoslov Svetog Save. Tako mislim i danas da u svim aspektima života, i u crkvi, i u kulturi, i umetnosti, i nauci, i u društvu, je važno pratiti, suštinski pratiti ovaj model. A sad, da li će neko da ima dugu kosu, bradu, kratku kosu, da li će neko da izgleda ovako ili onako, to je sad sve manje bitno. To je ono kad čovek koji još sazreva na jednom svetosavskom putu pokušava da pronađe model koji bi pratio, i onda su mu autoriteti jako važni, jako bitni, ali zrelost već znači sposobnost projavljivanja onoga u što verujete, u što ste potpuno sigurni u svom životnom kontekstu, sasvim slobodno. Ali da su dobri uzori. Ali naravno, uzori su važni, oni su jako, jako potrebni. Zato mislim da je ovo produbljivanje shvatanja o našoj prošlosti veoma važno, i ono pokazuje našu sposobnost da mislimo o budućnosti i da mislimo da smo veoma kontekstualni, životni, savremeni, a ne, znate, uhvatili smo se nekih autoriteta prošlosti, razumeli smo šta je neko, ili pitanje u koje smo razumeli, šta je neko rekao u prošlosti, i kažemo, to sad važi za sva vremena. Slažem se, važi, ali treba osvetliti dubinu i suštinu te poruke da bi danas imali tako svetosavce prave. U današnjem vremenu mi Srbi, nažalost, u odnosu na druge hrišćanske narode, najmanje vidimo i spoznajemo tu pravu i istinsku vrednost Svetoga Save, koji je naš duhovni rodonačelnik. Zašto je to tako? To je stvarno dobro pitanje i ne bih znao pun odgovor. Mogu da probam da odgovorim. Ta sklonost ka zaboravu govori u stvari o našem duhovnom stanju. I onaj ko zaboravlja svoju istoriju i svoju prošlost i svoje uzore i svoje svetionike, nažalost, uvek iznova je prinuđen da proživi ponovo svoju istoriju dok god ne nauči svoju neku lekciju. Tako da, možda, evo, nije u potpunosti odgovor na pitanje zašto je to tako, ali jedna konstatacija na vaše pitanje jeste moje neka primetba na temu zaborava. To je ono što mene prosto intrigira. I mi smo,
kao narod bili prinuđeni da zaboravljamo, jel? Spaljivane su mošte Svetog Save. To je bilo, to je značilo, a zaboravite tu priču, to, mislim, izbacite to iz svojih života, jel? Narod nije teo to da zaboravi. Onda su opet došla neka nova vremena, jel? Neki novi talas kulture i onda opet zaborav, jel? Jer mislim, zaboravi dolaze onog trenutka kada kada oslabi nekako, razvodni se ta, to autentično razumevanje prošlosti. Čim vi Svetog Savu zatvorite u muzejske okvire i kažete da, sve što pripada ovoj zlatnoj prošlosti srpskog naroda, ja, sve to divno, to je sjajno, to je nešto staro, to je nešto prevaziđeno, stavite to u neki muzej da narod može da vidi kad dođe, jel, da pročita neko obaveštenje. Tako su pisani i udžbenici, mislim, tako su razumevane stvari ne mali broj puta i onda dođe onda i onaj trenutak, aman, više zaboravite to, idemo dalje, okrenimo se nečem novom, nečem boljem. Ali mislim da narod koji ne proživljava duboko svoju istoriju i zaboravlja je, a evo, i načina kako se nešto zaboravlja, mora da proživljava iznova svoje tumaranje u tami i onda nije ni slučaj što se neke stvari dešavaju. Tako da, mislim da je mnogo važno čuvati u našu istoriju i učiti iz nje i razumevati je na jedan pravi način, ne proglašavati ništa za apsolutnu istinu, jer ni mi, evo, ja se bavim Novim Zavetom, to je moja struka, a crkva nikada nije uzela jedno evanđelje i rekla, znate, ovo je apsolutna istina, nego je ostavila 4 evanđelja. Pa time žela da kaže, snađite se sami, jel? Čitajte sva 4, pa u njihovom preseku pronađite sebe. A takva je naša istorija. Svi naši likovi jesu, svi naši, da kažem, svetli likovi prošlosti jesu prepričavanje priče o Hristu, jesu oživljavanje evanđelja, jesu nadahnjivanje narodnog bića i tako dalje, ali nijedan od njih nije referentna tačka. Jel? Referentna tačka je negde drugo. Mi idemo ka njoj, to je naša referentna tačka. Ali mislim, hoću da kažem, zato je ispravno razumevanje prošlosti jako važno. I to je lepo što deca ovako divno razumeju prošlost, ovako savremene načine. Stvarno se taj moment uzrastanja do deteta uči od njih. Kako rasti, a zadržati tu sigurnost u svog roditelja, u svoju referentnu tačku na nebesima, u tu sigurnost da nas Bog vodi i kao pojedince, i kao porodice, i kao narod, ka pravom putu. To su fascinantne stvari. Kroz poslušanje. Jeste, poslušanje, nije lako. Da. Nije lako. I na kraju, eto, zamolila bih vas za neku vašu poruku gledaocima emisije Da porasteš do deteta. A pošto je ovo prva emisija, na čemu vam čestitam i izražavam svoju, eto, skromnu zahvalnost na tome što ste me pozvali u Dostojeriju da budem sagovornik u ovoj prvoj emisiji, ja bih želeo da, evo, kratko se osvrnem na taj divni evanđelski moment prizivanja dece na Hristovo krilo koje ste vi pomenuli na početku. Znate, deca u drevnom Izrailju nisu imala pravo odluke. Nije stvar svet vrte oko dece kao danas, što se kroz, recimo, moderne načine, pedagoške sisteme, metode okreće dečijem svetu. U antičkom svetu, pogotovo kod Judeja, je muškarac, zreli, glava porodice, u stvari bio nosilac spoljne društvene odgovornosti, žene unutrašnje, domaćinske, ali dete je, nikada nije sedelo, recimo, sa muškarcima za stolom, jel? Niti je govorilo
niti je doprinosilo nekakvim odlukama. Deca i, recimo, sluge, služinčad, pa i žene nisu uopšte uzimane u obzir u ovakvom aspektu. Sad, Hristos je, naravno, mnoge stvari izmenio konceptualno i na mnoge stvari se kritički osvrnuo. Recimo, uloga žene je, pored Hrista, drastično bolja, drugačija, jel, sa Hristom. Uloga dece ovde nije favorizovana. Pusti decu da dolaze k meni. Oni su branili, nemojte dolaziti, jer nije bilo pristojno da se deca motaju oko jednog rabina ili učitelja. Zašto? Zato što jedan učitelj i rabin je, kao što je bio Hristos, morao da bude jedna ukočena, statična figura, autoritativna, a prisustvo dece izaziva nežnost, igru. I onda to, onda bi izaziva tog nekog učitelja rabina da projavi neke emocije ili neko ponašanje koje ne odgovara njegovom duhovnom imidžu, to njegove gorostasi, jel? Tako nekad kad biste videli neku ekstra duhovnu personu danas, gde god, kako sad igra i valja se po travi sa nekom, izgleda ne ide, jel? Da. I to je neki moment koji je bio interesantan judaizmu. Hristos šta želi da kaže? On želi da kaže da od dece se učimo tom poverenju u Boga, jel? Toj sigurnosti. Dete jede za trpezom očevom i od malena je biće porodice. Dete nekako je prihvata potpuno sa apsolutnim poverenjem ono što mu roditelji daju, ono čime ga hrane. Ono kritički ne prosuđuje stvarnost roditeljskog prisustva. To je ono što Hristos želi da mi naučimo od deteta. Da nismo mi ti koji prosuđujemo stvarnost Boga, nego da počnemo da ga prihvatamo ljubavlju, srcem, iskreno, s poverenjem, da naučimo da jedemo u Božijem prisustvu. Mislim na svetu tajnu Pričešća. To nije samo tako događaj egzibicionizma i ekstravagancije 4-5 puta godišnje, nego je konstantni događaj u kojem crkva neprestano jede u Božijem prisustvu kao prisustvu svojih roditelja. I to samo treba da naučimo. I onda to postaje jedna stvarnost koja preobražava naciju i daje joj snage da ide, da bude dostojna lika Svetog Save. Ja sam negde video jedan fenomenalan mozaik gde je u stvari svaka kockica na liku Svetog Save jedan čovek mali, jel? I onda dobijete neverovatan jedan lik Svetog Save koji čini mnogo ljudskih likova. To je jedna fenomenalna metafora koja u stvari pogađa ovu suštinu. Tako da, eto, moja poruka neka ostane u liniji naslova vaše emisije, s najboljim željama da s velikim uspehom nastavite njeno produkovanje i emitovanje. Profesore Tataloviću, najlepša vam hvala. A vama, poštovani gledalci, takođe hvala što ste bili sa nama. Ostanite dalje uz program Televizije Hram. Prijatno veče i s Bogom.